Halo, Bonč. E, Miloše, imamo mali problem. Morat ćemo da izađemo na Megdan, naš kao stare dane, na Moravi. Zato što... Posle ću ti objasnim, samo ponesi svog plavca. Pa zašto plavca? Ti tako smiješan krenuo. Idem na Mejdan. Mejdan? Dug je put do Mejdana. Treba mi plavac. Plavac što si mi ga dao na čuvanje. Evo ga, na sigurnom je kod mene. Izvoli tvoj plavac. Nadam se da ga ne prodaješ onom c***. Hvala ti, Stevane. Skrbi hnjiv. Odoh. Uboj. Stani, Miloše. Zaboravljaš običaje. Na Mejdan se nikad gologuz ne ide. Uzmi porodičnu sablju. Ne možeš braniti titulu alejskog glupana bez nje. Idi sada. Idi. Došao si, avlijski glupane. Zašto ti treba plavac, Banč? Zašto? Zašto čovek diše vazduh? Iz istog razloga iz kog c***an krade bakar. Zato što je c***an. Zašto? Pa ponuđena mi je velika cifra za njega. Mnogo bakra, razumeš? Mislio sam da me na Mejdan zoveš zbog naše ljubavne tenzije, ali vidim da si samo običan c***an. C***an, a? Možda i jesam, takav sam rođen. Ali nemoj da zaboraviš, ja sam isto veliki čunja! Karta je moja. Avlijske glupane! Hvataj! Plavac! Kani kamerman! Hijene uvijek rade u čoporu.